uvele u parlament. Pravo na repliku, narodni poslanik Dijana Vukomanović, izvolite. Doktor političkih nauka, vrlo dobro znam da čitam najvažniji akt ove zemlje, a to je Ustav Republike Srbije koji mi dozvoljava i Zakon o narodnim poslanicima koji mi dozvoljava da zadržim ono što sam zaslužila svojim radom i znanjem. Nisam ovde važna ja, važna je Maja Gojković. Ja se slažem sa tim što kao predsednica Skupštine Srbije krši Ustav i stavlja najviši zakonodavni dom, stavlja u poziciju sluge ove vlade i Aleksandra Vučića. Vi direktno kršite Ustav, gospođo, i vi unižavate najviši zakonodavni dom i zbog toga ćete kad tad odgovarati pred istorijom i pred građanima ove zemlje. Dakle, naučite se kao diplomirana pravnica koja se usuđuje da bude predsednica Upravnog odbora Agencije za nuklearnu bezbednost, a da s tim nemate ni obrazovanje, ni znanje i da podnosite ovoj skupštini predloge zakona koje ne razumete, to ste sami rekli kad ste čitali predlog tog zakona. Naučite se da poštujete Ustav, gospođe, i ne unižavajte ga iz dana u dan, iz časa u časa, zatim da ronite s poslaničkog mesta ovde suze i čitate opozicione tvitove. Što se bojite? Što odstupate s mesta predsedavajuće? Što tražite sigurnu kuću među partijom u čijim redovima niste bili kad su bili izbori? Što ste preleteli? Želite da vas oslovljam sa kraljice, kraljice svih preletačevića? Evo, hoću, evo, to mogu. Predsedavajući nikad nije ravnopravan sa kolegama poslanicima, to treba da znate, uvek ima manja prava. Pravo na repliku, narodni poslanik Maja Gojković, izvolite. Pa normalno ste prespavali poslednje izbore kad ste bili sa Ivicom Dačićem, nešto vam se pomešalo. Pa vi ste uzeli mandat sad u ovom sazivu. Znači, ja sam bila na listi Srpske napredne stranke. To sam bila, mislim, na broju 3-4, ali nismo na pijaci, iako ste se tako namestili kao da smo na pijaci, pa ćemo da zasmejavamo građane kako dve žene kao u politici govore. Niste vi moj nivo. Nego, da vam kažem samo... Da vam samo kažem... Da vam se izvinim što sam vas iznervirala, nisam znala ste tako osetljivi na kritike. Za malo zaplačete, nemojte, hrabro, držite se, tu ste u grupi jakih političara koji zamalo da dođu na vlast. Nego da vam kažem, nikada ništa niste ružno govorili o Aleksandru Vučiću, niti o nama iz Srpske napredne stranke, niti o Ivici Dačiću. Vidim da ne smete ni da ga pomenete dok ste bili šefica poslaničke grupe. Obratite se generalnom sekretarijatu da vidimo da li je istina da je skupštinski vozač svaki dan dolazio po vas i vraćao vas kući kada ste dolazili u parlament. Tako da ja ne bih ništa o tome, vidim da se strašno nervirate i onda mucate i ne znate koliko duboko da idete da me uvredite, ali ja znam da ja govorim istinu, a vi samo srljate i srljate dalje u svojoj odbrani. Nije problem kad neko kocka, nego je problem kad se vadi, a vi ste sad u toj fazi, koleginice. Po amandmanu, narodni poslanik, koleginica Sanda Rašković Ivić, nemate pravo na repliku. Pa replika za kralje. Da repliciram njenom veličanstvu. Predsedavajući, ovo nije u redu da koleginici Vukomanović niste dali repliku, a x puta ste dali... Koleginice Sanda, kad vi budete vodili sednicu, onda ćete vi o tome da odlučujete, a sada ja odlučujem, nastavite po amandmanu. Nam kažem, ovo vaše ponašanje je granično sa nasilništvom, ali preko toga ćemo preći. Ja bi se obratila, odnosno replicirala bi predsednici parlamenta, gospođi Maji Gojković. Ako je neko unižavao ovaj parlament i ako to radi sistematski, onda je sigurno to ona. Ako je neko od ovog parlamenta napravio protezu izvršne vlasti i protezu jednog jedinog čoveka, Aleksandra Vučića, onda je to ona. Da podsjetim narodne poslanike, da podsjetim građane, da je Maja Gojković 1. marta 2017. godine otišla
na konsultacije u vladu Srbije da vidi da li će parlament srpski da se sastaje, zato što, Bože moj, idu predsednički izbori, pa je čekala od Aleksandra Vučića da joj kaže da li sme, da li ne sme. I danas ova ničim izazvana pauza, koja je bila sat i 15 pre nego što su pauze za ručak uobičajene, je u stvari rezultat toga da je Maja Gojković morala, nije mogla da se snađe, iznervirala se, pustila je, otrgla joj se stvar kontroli i onda je morala da ide do Andrićevog venca ili barem da ima jednu telefonsku konsultaciju, pa je sada pustila kandžice i naoštrila zube i onda krenula ovde da disciplinuje opoziciju. Gospođo Gojković, vi ste strašno unizili ovaj parlament. Gospođo Gojković, vi ne zaslužujete da budete predsednica Skupštine Srbije, predsednica bilo čega, i zato bežite. A to da vas bole tvitovi, to je belodano. I ja ću sada tvit da ponovim pred celom Srbijom, a on glasi, moj tvit konkretno glasi, da bi se o zlatnom lavu za mir koji je dobio Aleksandar Vučić moglo raspravljati, ali zaista nema rasprave o tome da vi treba da dobijete kao Maja Gojković, kao predsednica parlamenta, zlatnu lavicu za šlihtanje. Toliko šlihtanje i toliko unižavanje od nekog ko bi trebalo da bude drugi u državi je stvarno ispod svakog nivoa. Ja se zaista izvinjavam kolegama poslanicima zbog pauze koja je počela u 13 sati. Očigledno je da neki poslanici imaju stomak kao bebice pa moraju da jedu minut. Pravo na repliku, narodni poslanik, koleginica Maja Gojković, izvolite. Pa samo ću reći uvaženim koleginicama, pametnija popušta. Zahvaljujem. Reč ima narodni poslanik Miroslav Aleksić, izvolite. Zahvaljujem, predsedavajući. Pa tužno je za Srbiju kada sluša lekcije o političkom moralu od nekoga ko je promenio 6 političkih partija kao gospođa Gojković. Dakle, neko ko je iz Narodne radikalne stranke prešao u Srpsku radikalnu stranku, pa Narodnu partiju, pa Ujedinjene regione Srbije, odakle je pamtim sa predsedništva kako je grlila Mlađana Dinkića pljuvajući Aleksandra Vučića i Tomislava Nikolića, pa do Borisa Tadića koga je zdušno podržavala na predsedničkim izborima, i sada da ne govorimo o Vojislavu Koštunici i toj koaliciji, dakle svi koji su bili u datom trenutku na vlasti bili su politička ideologija gospođe Gojković. Vrlo zanimljivo. Vrlo zanimljivo. I danas ona takva deli lekcije nekom drugom koji je prešao iz vlasti u opoziciju. Danas priča nama o uniženju parlamenta, o časti i moralu. Mi koji stojimo danas ovde u ime unižene i ponižene Srbije, od koje ste napravili krpu, e zato stojimo danas. Stojimo iz protesta u ime svih građana Srbije koje ste ponizili, unizili i u ovom domu, i one koji žive na Kosovu, i penzionere, i lekare, i profesore, i vojnike, sve ste, i poljoprivrednike. Osiromašili ste Srbiju za 7 godina vladavine sa lažnom politikom morala, sa pričama, sa lažima i sa bajkama koje pričate 7 godina građanima Srbije, bez jedne trunke odgovornosti da ste u jednom trenutku poneli za sobom, samo upirući prstom u druge, da su drugi krivi za sve. A vi koji ste menjali stranke tako što ste pratili ko je u kom trenutku na vlasti, vi ste abolirani te odgovornosti, pa niste. Daleko veću krivicu snosite vi, gospodo, koji ste bili u raznoraznim vlastima od 2000. godine, pa ste sad preleteli u SNS, Bože moj, zbog vašeg političkog ubeđenja. Pogotovo gospođa Gojković, koja sada govori o 2012. a do tada je podržavala Borisa Tadića, bila u stranci Mlađana Dinkića, Vojislava Koštunice i svih ostalih. E, zato je danas u Srbiji ovako kao što jeste. Tuga, čemer i jad. Ali se nadam da će se probuditi vrlo brzo Srbija i njeni građani, i neće zadugo biti mesta za vas da dalje
razarate i Srbiju i nacionalne interese Srbije i ekonomske, koje god druge hoćete. Pravo na repliku, narodni poslanik, koleginica Maja Gojković, izvolite. Pa sve ste u pravu, samo ste nešto sakrili, uvaženi poslaniče Aleksić. Pa ja sam vas upoznala u kancelariku gospodina Dinkića. A vi ste bili u Ujedinjenim regionima Srbije. Pa da, pa ja nikad nisam čula do tada za vas. I ja sam vas tamo upoznala. I vi ste bili deo Ujedinjenih regiona Srbije 2012. godine, kada je Mlađan Dinkić podržao vladu Aleksandra Vučića i Ivice Dačića. Po čemu vi pričate? Pa stvarno, malo ste mi ulepšali dan, čitav dan se mučimo i pričamo o nekim ozbiljnim stvarima, a ja sam vas upoznala tamo. Pa Dinkić nas je upoznao, Verica Kalanović je bila u toj kancelariji. Pa tako je, pa što onda to ne ispričate građanima Srbije, nego im prodajete maglu s tim što ja stojim iza svakog dana svog života, a vi nosite vaše delove političke karijere povremeno u hemijsku čistionu. I da vam kažem nešto, pa tako sam upoznala i ovu, kako se zove, ova mlada dama što je sad u Demokratskoj stranci. Pa na istom sastanku je bila kada se tu nešto razgovaralo u njenoj bivšoj stranci u Ligi socijaldemokrata Vojvodina. Otkud ona sad u Demokratskoj stranci? Jer tako, Marinika Tepić, vi ste bili u Ligi socijaldemokrata Vojvodine, pa ste u ovom sazivu mandatu otišli kod Živkovića, pa kod Jankovića. Pa što se nervirate? Pa što se nervirate? Kod mene je sve okej, građani Srbije sve znaju. Onda ovako Sanda Rašković Ivić, ona je ušla kao prva na listi, predsednik Demokratske stranke Srbije. Čekajte, polako samo, polako imamo da pričamo danas o mnogo čemu. Sanda Rašković Ivić prva na listi Demokratske stranke Srbije. I onda je razbila svoj rođeni poslanički klub, ostavila je njih dvoje, troje ovamo, a ona je na jednu prešla kod Vuka Jeremića. Kako to? Pa oni su u kampanji bili protiv Vuka Jeremića, protiv Đilasa, vodili su svoju politiku. A Dijana Vukomanović, to mi je šlag na tortu. Ja znam, Aleksiću, malo emotivno tu reagujete i to razumem da ste kolegijalni prema koleginici. Ali Dijana Vukomanović, ona je simbol preletača, mene sramota otela mi titulu žena. Ja sad ne znam više šta da radim, nemam gde. Ona je bila treća, četvrta na listi kod Ivice Dačića. Na jednom je sad, pa ona je govorila da ste vi snage, izvinite, morao sam se nasmejem, privodite pa haosa i ne znam ja šta ste bezumlja predstavljali za nju i ona sada je, ne znam, glavna perjanica. Pa čekajte, ko ste vi u stvari? Ko ste vi? Ja sam jedna jedina sa ove strane, a vas preletačevića koliko god hoćete. I oteli ste mi titulu i ja predlažem sada da delimo, ja ću moju štafetu preletača da podelim svima vama koji ste u ovom mandatu toliko partije i poslaničkih klubova promenili da me sramota. Ja sam, što bi rekli u Alanu Fordu, puki amater za vas. Zahvaljujem, koleginice Gojković. Čekajte, kolege, polako. Prvo, istorija politička bilo kog poslanika ne može da bude pravo na repliku. Svi znate, molim vas, kolege, svi znate da to ne možete da sakrijete. E sad, ako vi nekoga nazivate preletačević i očekujete da vam se ne izrekne opomena, a nije vam izrečena opomena ni jednog trenutka, za čak i takav jedan ovde flyer, plakat, šta ste već postavili, znači nemojte onda da se vi ljutite ako neko spomene vašu političku prošlost. Šta je tu uvredljivo? Neko je bio poslanik u jednoj poslaničkoj grupi, pa u drugoj, pa u trećoj. Vi smatrate da je to normalno. Onda ne možete nikoga više da krivite za to. Pravo na repliku, narodni poslanik Aleksandar Martinović, izvolite.
Dame i gospodo... Kolega Martinoviću, samo da razjasnimo. Koleginica Gojković je dobila pravo na repliku na osnovu spominjanja imena, a kolega Martinović na osnovu spominjanja političke stranke. Tako je. Zatražite reč, kolega Martinović. Izvolite. Dame i gospodo narodni poslanici, ovde je jedan poslanik Vuka Jeremića rekao da oni stoje zbog naroda. Ne, oni stoje zato što su dobili nalog da to danas rade. Za 14. decembar Kadri Veselji, njihov politički saveznik, možda i finansijer, najavio je formiranje takozvane vojske Kosova. Treba napraviti haos u Srbiji. Treba napraviti haos u Srbiji u trenutku kada Šiptari na Kosovu i Metohiji pokušavaju da naprave vojsku. Ovo je njihova politička vojska u Srbiji. Oni služe neprijateljima Srbije. I to građani Srbije treba da znaju. I uvek ste služili neprijateljima Srbije. Kad god je moglo da se posluži bilo kom neprijatelju Srbije, vi ste bili na strani neprijatelja. I danas ste na strani neprijatelja. Zbog teške situacije u kojoj se Srbija nalazi. Zbog teške situacije u kojoj se Srbija nalazi. Predsednik Republike će u 18 časova i 15 minuta da se obrati građanima Srbije i da kaže... I da, tako je. Tako je. Tako je. Uvek budite na strani srpskih neprijatelja. Samo to znate da radite. Samo napred. Samo napred. Neka građani Srbije vide na čijoj ste strani. Mi smo na strani Aleksandra Vučića, mi smo na strani Srbije, mi smo na strani srpskog naroda koji se danas na Kosovu i Metohiji bori za goli život. A vama neka služi na čast što ste politička vojska Ramuša Haradinaja i Kadrija Veselija. Vi ste isti oni. Vi ste isti oni koji su 2001. godine pustili na slobodu 2108 šiptarskih terorista. Vi ste pustili na slobodu braću Mazreku. Vi ste omogućili onima koji su Srbe klali, onima koji su Srbe silovali, oni koji su Srbe ubijali, da budu na slobodi. Vi ste njihovi politički saveznici. I Ramuš Haradinaj i Hašim Tači od vas većih političkih prijatelja nemaju. Zahvaljujem se kolegi Martinoviću, a sada zbog zaista... U skladu sa članom 112 određen pauzu u trajanju od 5 minuta, pošto ovo niko da ne...